Meni je drago što ste došli da propratite i ovu moju promociju, već poznata lica su ovde i još jednom vam hvala što pratite moje promocije, ove treće promocije i vi ste dalje tu. To znači da vas nisam smorio. Skoro sam pričao o tome da nije dovoljno samo napisati knjigu i plasirati je knjižarama i to je to. Knjigu je potrebno čitati, a vi ste oni koji tu knjigu čitaju, tako da je u stvari vi omogućavate tu egzistenciju. Neću vas mnogo gnjaviti, pročitat ću vam jedan odlomak iz priče koja se zove Kratka priča vrlo zajebana, a onda će moji prijatelji, najbolji glumci, čitati dalje. Sa 16 godina sam prvi put pobegao od kuće jer me otac uhvatio na delu da sam pušio joint. Vratio sam se posle par dana, očekivao sam disciplinsku meru, a dobio sam ispovest da i on to radi u mojim godinama. Kako posle toga biti svoj? Sa 18 sam rešio da ne upisujem fakultet i se samo obrazujem. Argumenti su mi bili da se ne uklopam u sistem kroz koji se provlače samo hitoljupci, kao i to da nemam realnu potrebu da radim jedan dan u životu. I onda su me moji iznenadili i stavili zakonsku zabranu na korišćenje njihovih materijalnih sredstava do moje 30. Opet sam pobegao od kuće. Ovog puta nisam planirao da se vratim, makar nego 30. Ali kad isproteš stomak, to počinje da bude veliki teret. Pozemljivao sam pare od raznih ljudi kako bih mogao da izađem na kraj. Neki od njih su mi opraštali dugove, neki su mi dopisivali nove, ali jedan tip imao ideju da mi naplati svaki dinar koji sam uzeo od njega. Odatle je potekao čitav ovaj posao. U početku je trebalo samo da prenesem neki tove preko granice. Kako sam još kao klinac proputovao ceo svet, nikome na granici nisam bio sumnjiv. U početku je to bila stroga disciplina, nisam čak želeo ni da znam šta se nalazi u torbama. Ali kad sam otplatio dug, dobio sam poruku da osnovim svoju granu posla pod prošnju mog zelenaša. To su u to vreme uklapalo u moju ideju o samoobrazovanju i slobodnom životu. Za kratko vreme sam imao dovoljno novca za sve svoje potrebe. Ali kako to obično biva, upoznao sam pogrešnu ribu u pravom. Volim. Dakle, dok je ležala na mojim grudima, ja sam dubokim udisajima lutao svoj laki strajk i razmišljao na koju foru da je zajebem da ode do trafike po pljugi. Ostao sam se još dve u paklici, a planirao sam još da jebem, znači još cigara. Volim te. Rekla je ležeći na mojim grudima. Ukradena fora iz nekog filma, iskopirana scena, vidim sebe na ekranu. Grupa plana moja usta, cigara, malo se udaljava, evo je onom kadru, idemo sad. Njeno nevino lice u krupnom planu, bravo za režiju, još jedan uspešan kliše, ukradeno iz filma, jer je bilo u pravo trenutku. Bilo je ono pravo u tom pravom trenutku. Volim te. Rekla je na mojim grudima. Osjetio sam žmarce po leđima i grču stomaku. Ja tebe ne volim. Nonšalantno sam povukao dim i pokušao da usporim srce. Kakva idijanka. Pažljivo je slušala otkucaje ovog usranog izdajnika. Bila je jebeni poligraf. Ja tebe ne volim. Znam. Nastavila istim tonom. Da mi je sada ja nju malo oslušnem, da čujem kako njena sisa poigrava. Pa vidiš se samo, ti si meni slumo, ne ja tebe. Mislio sam da mi se sviđaš, a i volim da gledam u tvoje oči dok se tucam. Šta vidiš u njima? Sebe. Život. Trenutak. Svetlost u mraku. Ne. Setio sam se, vidim mrak u svetlosti. Ti si govno. Mrzim te. Malo pa si rekla da me voliš, odluči se. Ti si govno. Zajecala je na mojim grudima. Palio sam poslednju cigaru, znajući da ću otići po drugu. Oči su mi se sklapale, nezaustavljivim tempom. Svaki treptaj bi trajao oko par minuta, a onda bih se budio trzajući glavu unazad i grebući oči dlanovima. Par puta sam glasno vraćao pale usta. Prsti su mi bili žuti od popušenih cigareta i vonjali su na dim. Bacio sam najmanje 50 kamenčića ka njenom prozoru i sa sigurnošću mogu da tvrdim da je makar polovina pogodila cilj. Međutim, svetlo se nije palilo i ona se nije pojavljivala na prozoru.
U mojoj glavi je plan izgledao sasvim drugačije. Ona bi proturila glavu od prozor i zamolila me da se ne grupiram, onda bih ja počeo da pevam Rundeka i ona bi provalila da sam kreten, ali bi shvatila da ipak voli tog kretena i pozvala bi me u svoj stan šatro da ne bih probudio komšilu. Kad bih ušao unutra, ponudila bi me pićem. Možda bi to moglo da bude neki dobar viski. Jack Daniels bi sasvim lepo. Pitao bih da li ima leda, ona bi rekla da me nije očekivala, inače bi stavila da se zamrzne. Popio bih čašu i počeo da joj objašnjavam kako mi dosta je. Prekinula bi me strastvenim poljubcem koji bi prešao u vatreno dodirivanje pa preko najsavršenijeg seksa. Do kafe u krevetu. I prečutno pomirenje. Bacio sam kamen. I prozor je pukao. To me malo probudilo. Kako se nije pojavljivala, ja reših da malo modifikujem plan u glavi. U novoj verziji priče sam kucao na vrata, ona ih je otvorila i uvela me unutra, dok je kraj već poznat. Popeo sam se na prvi sprat i pokucao na vrata. Sa druge strane se čula tišina, legnuta, kako i vrata su blago špiku otvoriše. Ušao sam u njenu sobu i video joj kosu kako mirno leži na jasnu. Na malom noćnom stočiću sam nazirao flašu i do pola ispijenu čašu. Onjušio sam i provalio da se radi nekoj tvrdoj žestini. Iskapio sam čašu i osjetio gorki ukus svinjaka. Otkad Teodora piješ kakerske rakije? Nalio sam još jednu čašu i proučavao način na koji diši. Svaki treći put bi udahnula dublje nego prethodna dva, pa opet politikom sa blagom dozom krkanja. Bilo je tako simpatično da su mi suze pošle na oči. Doprečio sam flašu i skinuo se. Legao sam pored nje i zagrlio je. Sam me brzo savladao, ali trgao se još brže. Osjetio sam njenu ruku u svojim gaćama. Malo sam se promeškoljio i pustio da vidim dokle je spremna da ide. Prebacila mi je ćebe preko glave i osjetio sam njena usta na kiti. Grickala mi je bradavica da bi sedela na meni, ali nije mi davala da sklonim ćebe. Priznajem, u celom tom tripu je bilo veoma uzbudljivo. Osjetio sam da je vrhunac, a samim tim i kraj zabave veoma blizu kad se otvoriše vrata i ja jasno čuh Teodorin glas. Refleksno sam bacio ćebe sa sebe i video Teodoru kako pokriva usta rukama i njenu maloletnu sestru kako sedi na mom dignutom kurcu. Pokušao sam da ustanem i počeo da svršavam u njoj. Jebi me. Imala je vrelu 16-godišnju krv. Prišao sam Teodori onako go i sad isvršavam i ona me dočeka praznom flašom vinjaka posred čapa. Nije bolno. Progledao sam u ambulantnim kolima. Neka riba koja je mirisala na voćni parfem mi je držala masku sa kiseonikom na faci. Odgurnuo sam i probao da ustanem, ali kola zakočiše i ja se vratih na krevet, a riba udari glavom u moja gola jaja. Osetio sam i njen dah na kiti. Digao mi se na trenutak i ona je to videla. Zgrabila mi je kitu rukom i snažno mi je drkala. Imala je ogromne sise i pomalo mužnjikovo lice. Opet sam bio pred samim krajem zadovoljstva i pomislih da će se i sad iskomplikovati. Čim mi misao prođe kroz glavu, pojavi se bolničar i nabode mi pesnicu u glavu. Pretpostavio sam. Ta riba sme samo njemu drka, nikom više. Nisam gubio svest, malo mi se samo zamutilo pred očima. Koji je kurac ljudima svi bi da biju golog čoveka dok se uporno trudi da dobije jedan ljudski orgazam? U narednom prosvešćenju sam pletao sa doktorkom, objašnjavajući joj na koju foru sam se našao ovdje gde sam. Slatko se smeo. I merkala moju kitu. Znao sam da ću joj ukurati narednih minuta. Teodorin glas je dopirao sa one strane bolnice. Bilo je sve glasniji i razumljiviji. A bolnica i seksi doktorka su se podjednakom brzinom gubili iz moje glave. Otvorio sam oči i uvukao pale usta. Pošao sam rukom da se obrišem i shvatio da držim kitu. Pogledao sam na dole i provalio da mi je kita isukana kroz šlic bokserica i da sam ga trkao u snu. Okrenuo sam se oko sebe, ležao sam u Teodorinom krevetu. Pored mene je ležala gomila obušaka i prazna flaša vinjaka. Dobro je. Sanjao sam da sam ti kresnuo sestru. Izašlo je smrdljivih usta. Uhvatila je onu flašu i razvalila me njome posred čela. Koji je tvoj najbolji doživljeni osjećaj? Ajde, doktore, to malo preciznije, znate da sam osetljiv kad se neko ne služi jezikom kao mislima. Ne mislim da mi opišeš osjećanje, samo više za neku situaciju koja je izazvala osjećanje.
Kao što seks u liftu predstavlja uzbuđenje, ljubav i klaustrofobiju u isto vreme, a ako si vario, onda ima i malo paranoje. Recimo da mislim na to, da li je to seks u liftu? Vi me stvarno ne poznajete. Danas se svi jebu u liftu, a i sami kažete da imam kompleks da budem jedinstven. Da li imate kompleks kontradiktornosti? Šta onda voliš najviše na svetu? Pušenje jointa dok traje zemljotres. Vrlo duhovito. Da li si nekad osetio zemljotres? Par puta kad sam bio klinac i još 2-3 puta od kako sebe smatram odraslim. I nisi se plašio? Zašto bih osjećaj tako dobar i pozitivan? I ti si baš za vreme zemljotresa pušio joint. Pripišite to slučajnostima ili sudbini. Zavisi čiji ste fan. A čiji si ti fan? Od navedenih mi nijedno ne leži kao upornost. Ne razumem baš najbolje. Da toliko sam vario da je bilo nemoguće ne uhvatiti zemljotres držeći joint. Da li si zbog toga toliko opsednut marihuanom? Nisam opsednut. Sigurno manje govorim o njoj nego vi o poslu, a sami ćete negirati da ste opsednuti njime. Kako je danas bilo na poslu? Sa ludacima? Draga, rekao sam ti da oni nisu ludaci, već... Znam. Pacijenti. Ovaj pisac, mislim, pisac je, koliko sam ja teolog, mi već ide na kurac. Zar znaš takav pacijent? Ma kakav pacijent, neki iskompleksirani idiot? Opa, vređamo pacijenta. Zamisliš šta mi je sve danas rekao? Ljubavi, znaš da ne volim da slušam crnjake sa posla. A nije crnjak, kažem ti, momak je kreten. Izvini, ali stvarno ne mogu. Znam da ćeš mi ipak ispričati ili ću morati da čujem kad budeš pripričavao nekom od svojih prijatelja. Ajde bre, ne preteruj, nisam toliko dosadan. Ne kažem da si dosadan, već kako previše pričaš o poslu. Misliš da sam opsedan poslom? Nisi opsedan, samo si previše posvećen, pa zbog toga donosiš posao kući. Jebo. Molim. Šta je prvo pravo? A? On piše moj život. Dragi, smiri se, molim te. Ne, sve vreme mi je sugerisao na to, kako to nisam video. Duš. Jel možeš da začepiš na sekundu i dopustiš mi da čujem svoje misli? A smiri se, molim te, ljubavi. Nemoj da se nervira. Ti ti je sjebao život i ti si mu podrška. Srećom, želim te u krevetu, nemoj da me tereš da dajem pred sebi. Nije mi potreban lek, znam šta se dešava. Sigurno znaš ili probaj da se posvetiš svoje žene na trenutak i zaboraviš posao. Ti si mu izvor informacija, vas dvoje radite protiv mene. A nemoj da paranojišeš, ljubavi, molim te. Trolju jedne, jesi si svesno vlasnik? A jebem ti mater problem. Pa ja ću tebi jebati mater kurvu jednu. A, drži popri lek i podnoši se. Nije mi potreban lek. Želiš da me prevariš trolju jednu? Doktore, znam da je kasno, ali opet se zanu i počne da me naziva pogrdnim imenima, jer biste mogli da svratite. Dobro, doći ću, nadam se samo da ovo neće preći u naviku. Ko je to bio? Žena onog mog pacijenta, pričao sam ti. I sad ću ideš tamo? Jebi ga, šta drugo da radim? Lik je udepio opet. Ajde, molim te kao Boga da popiješ lek preko što kreneš.